Nemojte samo da mi zamerite i dalje se oporavljam od izvađenog zuba, tako da verovatno ću malo drugačije da pričam. Sve u svemu idemo da vidimo šta rade ovi ludaci. Znači prvo imamo nekog New Hollanda, ali nešto čisto sumnjam da je ovo New Holland. Kaže ovaj koji je napravio video da je ovo New Holland. Što ovo druže prenosi Đuledi, brate mili. Zapirate, šta je ono? A ti obavezno ostavi like na ovaj video za još ovoga i cepi to crveno dugme subscribe, jer nam jako malo fali do 200.000, a pola vas koji gledate moje video uopšte niste ni subscribe-ovani, tako da ne znam šta čekate, potpuno je besplatno. I također bih hteo da se zahvalim svim memberima od srca na podršci, a vi također možete da postanete member i da gledate videe ranije i dobijete još mnogo drugih pogodnosti. I naravno bit ćete na listi ove ovdje legende. Ili neke mutantske borovnice, burez. Šta je ono? Ovo, brate, ovo je već New Holland. Ono nije bio New Holland, ono ne znam šta je, neki turski, brate. Bra, šta oni ovo prevoze? Ko neko zna, nek napišu u komentarima. Možda su tu cvekle neke, brate, mutantske. Pogledaj koliko je to veliko, bre. Ogromno. Nemam pojma šta je ovo. Iskreno, baš nemam pojma. Oj, vidi ovo, druže. Rumunski neki traktor. Lon Sadat. Allah, gle snega, druže. Kao da su na Antarktiku, druže. Pazi ti sneg. A šta su braća radila uopšte ovdje? Nisam ni znao da Rumunija ima traktore. Iskreno. Viga. Allah, baš, brate, havarija. Ali ne znam šta rade, brate, tu uopšte. Zezaju se. Šta je ovo? Ovo je neki versatile. Ja. Ovo je negdje u Americi, garant, brate. Gle kako se zaglavio, druž. Ali nema, ovaj New Holland ga izvukao, brate, kao ništa. Allah, brate, napravio Vortex, druže, u ovoj bari, koliki je traktor. Bura zloj. Kolika mašina, brate, kako što je zaglaviš, ovo meni to nije jasno. Pametno. Kejsara neka se zaglavila. Vid. Brate, puklo to drvo, otišlo sve u klinac. Ali dobro. Da mu ne probuši gumu, brate. Gledaš da je snimao, brate, pola prsta mu prekriva. Glede mu otišlo drvo u felnu. Majko moja mila. Bože, šta radi. Ali dobro, izvuko se na kraju, brate. Gledao njih troje snima ovo. Šta se dešava? Ovo je prava priča. Timberjack 380B, gledaj ti ovo. Vidi, nisam ni izvalio ovog baju desno, što blej. Brat se pretvorio u jelku, brat. A nema, druže, ovo ide lagano. Glebalata, brate moji mili. A druže, ova mašina, ovo kroz Armagedon bi išlo, brate. Gledaj ti ovo, bre. Ove lance te, bra. Ma idi, bre, u klinec. Ma lagana priča. Ja ne znam gdje ova mašina ne bi mogla da ode. Ali bukvalno, gledaj ti kroz šta to ide, brate. Šta je mašinčina, brate moji mili je. Pogledaj ti koliko je to blatnjavo. Opa, New Holland protiv Dajca. New Holland TS7 260 i Argotron 200. Ok, ajde vidimo ko je jači. Ko kosi, a ko vodu nosi, ajde. Opa. Ma, lagana priča. New Holland, brate, razvalio, ako ono bio Dajca, ne znam šta je bilo. Ali dobro, imao je više konja, brate. Ako je po broju, ako se tako gledaju konji, nemam pojma. Brate, kakvi su ovo traktori, bre, šta je, bre, ovo? Kakvi su ovo traktori, bre? Ovaj levo izgleda kao Fiat neki, ovaj desno je možda neki Volvo, onaj stari. Šta rade, bre, ovo, bre? What? Šta se dešava ovdje? Je ovo neko takmičenje, brate? Sa nekim starim traktorima. Gle šta rade, bre? Šta se dešava? Šta je ovo? Gledaj ti ovo, bre. Ne znam. Ništa mi nije jasno. Ford, dugo Forda nismo videli. Vuče, šta je ovo, Samea vuče? A ovo vuče nekog. Šta? Kakav je ovo traktor? Ovo isto Ford. Ali neki stari, brate. Allah, gle, ispresavio se sav, buras. Allah. Svi se zaglavili. Joj, brate. Katastrofa, druž. Sve do jednog se zaglavio. Uglavnom, mislim da će uspjeti da se izvuku. Da. Šta je ovo, brat? Šprico? Izgleda, tako mi izgleda. Allah su utonuli, druže moj mili. What the hell? Ajde. Ma je dobro, izvlači ga ovo, izvlači. Da. Druže. Teška priča. Gle ovo koliko vuče zemlje, brate. Vidi, buras. Havarija. Ovo mi izgleda zanimljivo.
Fiat. Ja se ne znam je li ovo onaj turski Fiat ili italijanski. Gle. La Sena. La, ju. Ovo je nešto najče što sam vidio, Pa šta rade bre bilmezi bre? Već odmah da se zaglavi. Joj brate, onaj prošli video najče nešto. Ovo je brate kroz vodu ore bre, šta rade bre ovi ljudi bre? Šta rade bre ovi ljudi? Ao brate. Pa nemoj srati da si se zaglavio. Motku to? Nemoguće. Bože dragi. Ne znam ko je gluplji, da li ovaj ili onaj prošli. Što je vuko plas seno i zabio se u drugi. Ono je meni najče nešto što sam vidio. Ovo država brate. Ovo Nemačka. Ne znam mi ko Nemačka. Da su nemačke table. Ali ne mogu baš da vidim baš. Evo je šta je ovo brate moji mili. Kako uspe brate ovolika mašina da se zaglavi Ebra. Idi u klinac Teška priča. Gle kvalitet ovog videa brate moj mili. Čime je ovo snimano? Digitronom. Ne znam šta bi rekao na ovo uopšte. Imaju brate ovdje mašine vredne 500.000, a snimaju ono Nokijom 3310 koja by the way nema kameru. O bože, ovdje da se nešto i desi ne možeš ni vidjeti. Haos brat. Šta je ovo bre? Tank neki brate. Kakav je ono traktor? Dobro, ono je desno John Deere, ali šta je ovo levo bre? Neki možda traktor za šumu, neki Belarus prerađeni nešto. A oni izvlače kamion. A šta druže kamion ovdje radi? U sred šume. Ne kontam. Okej. Znači John Deere radi sav posao. Havarija. Ovo mi izgleda zanimljivo. Šta će ovdje da se desi? Će se zaglavi. Koji je ovo traktor bre? Ovo su oni Rusi, oni Kaz, kako se zovu. Aha. Ja. Šta ne može? Smeći. Ovo bi te lagano. Gledaj ti ovo brate. Koje mrcine majko mila To su oni Rusi, oni Kazovi, kako se zovu. Ima više tih takih. Što brate dimi što dimi. Koji je ovo traktor? Prvo sam mislio da je neki Belarus, ali možda je Volvo neki, a? Nemam pojma. Ovo je negdje u Nemačkoj, garant. Ja. Ovo je u Nemačkoj. Druže. Šta ovo brate vuku? Kakva je ovo mašina brate? Šta je ovo? Brate sve isti traktori. Doslovno sve isti traktori. Evo ga neki drugačiji. Ovo vuku kao da vide dokle može da vuče, kao dok kad će da stane. Zanimljivo. Ovo već izgleda. Brate, gledaj kako izgleda, kod ima facu, Gledaj. Kako cool izgleda traktor, kod ima facu. Boraz. Ovo dete neko u autu, u traktoru. Kako šta dete vozi, ali nije, samo sjedi sa strane. Vidi ga ovaj John Deere. Stariji od Biblije. Ali ide. Malo teže, ali ide, brate. Vrši posao. Snima tablicu 1971. Možda godina proizvodnja, brate. Ili tako neka spika. Dobro, šta je ovdje fail, brate, liko, profi. Ovo neki Indijci, brate, garant. Dosta, brate, New Hollanda ima u Indiji. Ali ovo su sve neki, brate, čudni New Hollandi. Nikad nisam vidio ovake. Druž, šta je ovo? I kako ima u kačket ovaj. Što ovaj stavlja još blata na njega. Šta? Ne razumem. Apsolutno mi ništa nije jasno ovdje. Šta se dešava? Zašto stavlja ovaj još više blata? Kao to će mu pomogne. Da mu da grip kao. Bože. A pazi što brat u papučama radi. Rakovica. Mislim smo vidjeli ovaj video. Ma lagana priča, druže. Lagana priča. Nema, ja sam rekao, znači naši ljudi su profi. Ali mislim da sam vidio ovaj video već. Ja, vidjeli smo ovo, 100%. Op, možda i nismo. A ono ima zakačen za vitlo, bre. Ja tek sad vidim. Za tajfuna zakačeno na ovo seno. Ali dobro, bre, gle koja uzbrdica, bre, sunce ti poljubi. Baš havari. Ajde, ide to, ajmo. Opala, to je to. Nema, brate, doktorski. Brate moj mili, ali se ovaj zaglavio, gle. To su ovi američki, brate, kamioni teške ko tuč. Ako ovo, došla malo ojača mašina, brate. Istransformisu se, brate, u ovu devetku, ono, ogromnu. Šta je ovo, balega, brate. Mogu misliti kako to smrdi, brate. Do ovdje smrdi preko ekrana. Šta radi ovaj, brate? Ne razumem, brate. Šta radi ovaj lik? Kako si se spovnuo uopšte ovdje? Šta je ovo? Brate. Ovo su neki John Deere. Šta mu je ovo iza, brate? Ko kosar, rekao. Neki lanci.
Allah, se zapalila balirka. Brate, moj mili, gle ovo. Ali ovo dobro izgleda. Ovo ko iz nekog filma. Ne, serija će biti u sredini. Brat će biti pun u prašini, gledaj ga. Kakav ludak. Šta su ovi trkali, ne kontam. Brate, dobar ovaj video, iskreno. Dobar. Šta ovi rade? Malo lagano ovo izlači. Doduše, ovo je bome potonuo fino. Ali mislim da neće New Holland imati nešto problema ovdje. Ajde, hop. Pome zaglavi si on. Došao drugi u pomoć. Allah, majko draga. Evo ga, izvukli ga. Dobar. Znate, u većini slučajeva New Hollandom izvlače traktore ili John Deereom. Opet John Deere protiv Dajca. Da vidimo koji dobija. Hop. Brate, opet dobije New Holland. Krene prvo Dajc. Ali onda, brate, kao da New Holland dobije, ne znam, kao da dobije snagu, brate, i gotovo. Da. Ma idi u klinac. Dobro, sad ne znam koliko i traktori imaju konja ovog modela, ali kontam da ako idu jedan protiv drugog da su tu negde isti, jel? Brate, šta je ovo, majko mila. Tako da New Holland, ba, evo, ozbiljna priča, Ozbiljna. Gledaj ove kablove, brate, moj mili. Ko ovo pravio, Allah mu vera je. Pazi ti ovo na šta liči. Ko vanzemaljac neki. Šta je ovo, sjačica, brate? Da, ovo je verovatno da je stavljaš seme. Koliko je veliko, brate moj mili. Buraz. Ovo je priča. Ovo je priča, brate, ozbiljno. Evo, šta je ovo, brate? Šta, nemoj u vodu. A čemu to? Gle, buraz, ide lik lagano. Šta ja gledam, brate? Malo i liči na IMT-a, iskreno. Gle, brat ima amfibiju. Lagano. Evo govori, gleda. Kaki su ovo ludaci, brate? Gle. Šta? U životu ovo nisam vidio. Šta je ovo, bre? Ovo je najjači video ikad. Gle, John Deere. Boras. Ovo je Transformers neki, garant Transformers. Gle, bre, ovu mašinčinu. Nadražio sam. Ozbiljna mašina, brate, nema šta. Ozbiljna. Ko je to neki 8 nešto. Ovako s ovim duplim točkovima, brate, izgleda kao da će te pojede za doručak. Nadam se da ste uživali, ostavite naravno like i subscribe za još ovoga i također možete da roknete follow na Kik, jer tamo streamujem svakoga dana, a i prelazim sada GTA 4 pre GTA 6. Tako da prelazimo cijeli GTA 4, tako da cepite tamo follow obavezno, imate link u deskripciji, imat ćete u pinom komentaru. A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, guys.